Baš to hoću da te pitam, zato što ti si imao turbulentne veze u realitiju i Marko je Sanju nazvao raznim imenima u svađi. Ti si svoje bivše izabranice isto u svađi. Govore si im jako ružne stvari, naravno i neke od njih su i tebe vređale, ali u kom pravcu ide takva veza? Pa, u pogrešnom. U pogrešnom pravcu mislim da, ja nikad nisam doživio da me neka devojka udari. Bez obzira. Možda to nisam probudio u njima, možda ne znam nija šta, ali nisam imao devojke koje su bile agresivne. Ali da li je to normalno da kad se posvađate, govorite gnusne stvari? Sad se ti gosta, da te tebe pitam. Ti si bila realiti. Okej. Dobro. Mislim, ne možeš za devojku da kažeš da je K. Šta? A posle pomeriš sa njom. Pa što se ona pomeri sa mnom? Pa to te pitam, u kom smeru ide njihova veza? A to je afekat! Pa to je u trenutku, ja ne mislim da sam, nikad ne bi bio sa kurvom, da stvarno mislim da je kurva. Nikad u životu. Niti sam platio nekad u životu, niti bi bio sa takvom osobom. A ja mislim da to privlači mnogo isto gledanost, zato što ljudi, što je veća svađa, ljudi više se dele na... Ma da, ja sam jednoj devojci rekao to i sad oni mene vade to non stop cijelog života, će mi to nekako nabijati na nos. A ovdje nema šta ne rade, kapirate i onda to, ali ja to sve razumijem. Mislim, nije mi prvi put. Ne, Stef, da li misliš, pošto i poznaješ Sanju iz sezone kada nije bilo u ljubavnom odnosu, bila je komentator, ljudi su je zgotivili zbog nekih njenih interesantnih komentara, malo je bila i kao duhovita i tako dalje. Da li misliš da ona sada da se pribojava da će izgubiti kao neki kredibilitet koji je zaradila i neko poštovanje koje je izgradila od strane ljudi, ako je ova ispada da on nju sad ne zaponižava, gleda drugu ribu dok se ljube? Jel misliš da je to u njenoj glavi? Ne znam, samo bih se osvrnio na Sanju, to što sam ja ovdje gost tvoj, ne znači da treba da me pozvaš ovdje. Ako te pozvaš, samo pitam ono što se ti izgovarao, Stefane. Ja ti samo kažem, zaboravim... Samo sekund, samo jedan, znači, ti si unutra radio neke stvari, ja te to pitam. I svi smo mi izgovarali. A dobro, i kako sam ja tebe pozvala? To što ti, izvini, molim te, ti, kada god sam ja tebe nešto rekla, da li je privatno ili u emisiji ili u realitiju, ti si to gledao kao napad. Ja te ne napadam, ti si moj gost, ja te pitam najnormalnije. Jer se njih dvoje imaju sličnu vezu, kako si imala ti svoj devojka? Ja nemam sličnu vezu, moja veza nijedna nije slična ni sa jednom vezom koja je sad trenutno unutra. Znači ja sam imao iskrene veze gde sam imao emocije prema svakoj devojci sa kojom sam bio. Da li je bila 15 dana veza, da li je bila veza od 6 mjeseci? Da, nastavi. Dobro, nastavi pa, dajte. Ne, pa ne, neću da dozvolim više, bre, nikome da može to što, evo, ova devojka je sad cela pored mene, zove se Jovana. Ti misliš da sam ja lud, što je ona devojka Jovana? Što sam ja seo pored nje? Daj, brate moj. Debra moj, ali nema veze. Sve ja to razumijem i kapiram. E, to je reality. Da. To je reality, pa radi od svih nas. Ja sam, brate, verni... Okej, možda nisam završio tu psihologiju, ali sam na neki način ja malo poslao. Evo, Jovana, daj molim te sada da... Evo, posle Stefana i Jovana možda. Ne, to se bukvalno nije desilo to, ali vidim da možda si izrevoltiran. Ali ja razumem ovdje šta je situacija, a zašto razumem? Razumem jednu stvar... Ne, dečko hoće da se distancira od toga, to je deo njegovog života koji je iza njega. Apsolutno razumem. Ne interesuje ga više, stavio je svima to do znanja, ali definitivno da će to da se provlači kroz neke ili njegove medijske nastupe ili... Samo da veze ne treba porediti i to ne treba stvarno raditi, zato što ne mislim sad, apsolutno ja ni ne znam njegovu situaciju, ali mislim da generalno često reality, da kažem, porede, recimo, ne znam, sad Maja Marinković je sad, ne znam, izgrebala tog i tog, a prošli put je tog i tog i to poređenje, mislim da nisu svi ti, da kažem, muškarci isti, kao što nisu ni sve te žene iste. Mislim, nekad neke veze liče, ali prosto ne mora da znači da su motivi da budu zajedno ljudi isti. Svako je različit od nas. Mislim da smo svi različiti, da niko nije isti.